Kako se pišu pesme? Pesme se pišu desnom rukom, a može i levom ko voli. Pesme se pišu na papiru, a može i na krečenom zidu. Pesme se pišu kad srce boli, a može i kada ne boli. Pesme se pišu u Nišu, Bačkom Petrovom selu, a može i u Šidu. Pesme se pišu s proleća, a može i u sred zime. Pesme se pišu iscela, a može i u dva dela. Pesme se pišu s rimom, a može i bez rime. Pesme se pišu na prazan stomak, a može i posle jela.